Znate kako kažu, ako je žena lepa, a uz to još i pametna, talentovana, nadarena za razne stvari, za slikanje, za pisanje i za lep život, sad ćemo vidjeti koliko je talentovana i za ljubav. U emisiji Ljubav za ljubav, gošća Mirjana Bobić-Misilović i vreme da otkrijemo pravo značenje reči tvoj sam. Tvoj sam. Ako želiš ljubavnika, učinit ću sve da me pitaš da to budem ja. I ako želiš neku drugu vrstu ljubavi, nosit ću masku za tebe. Ako ti treba partner, uhvati moju ruku. Ili, ako želiš da me udariš u gnevu, evo me, tvoj sam. I ako ti se prispava na trenutak, na putu, ja ću da te vodim. I ako želiš da radiš sama na ulici, ja ću da se sklonim. Ako želiš oca za svoje dete, ili bi samo da se sa mnom šetaš po pesku, tvoj sam. Leonard Cohen, I'm your man. Rekli smo u najavi tvoj sam, na sajmu smo knjiga, ali pričamo o ljubavi i neka nam ljubav bude pokretač. Kad neko kaže tvoj sam, je li to onda hrabrost ili nemoć? A ne, nemoć nije nikako, mislim, to najveća hrabrost. Znači, priznati i predati se drugom. Odnosno, predati se i to priznati. Ne, ne, to je za mene hrabrost, nikako nemoć. Nemoć je kada kažeš niči sam i neću da budem tvoj. I stvarno opravdanja. Da, ili kad se ništa ne kaže, to je nemoć. A ovo je za mene apsolutno velika hrabrost. Ovo je, mislim, po nekoj tematici i najzanimljiviji ovaj roman koji smo do sada od vas dobili. Šta vam je bio pokretač na osnovne inspiracije da uđete u ovakvu nešto? Pa, s obzirom da je to moj peti roman i moja osma knjiga, bila mi je zanimljiva, a s obzirom da je moj prethodni roman, Ono sve što znaš o meni, priča o ljubavi, i jedna, kako bih rekla, priča u smislu da kad čitate roman i imate početak, sredinu, kraj, priča koja teče iz četiri različite uglava, četiri žene i jedan muškarac, da su prethodna dva romana, Majkini bajka i Happy End, koji su takođe bili bestselleri, imali, kako bih rekla, priču koja prati određeni kontinuitet u vremenu, prostoru, prati likove kako rastu i tako dalje. Ovdje bi mi bilo zanimljivo prvo da se poigram sa idejom pisca, odnosno spisateljice, da pokušam da napravim muški roman, znači da taj, to ja bude muško ja, da moji glavni likovi budu muškarci. Iako se u ovom romanu sve vrti oko jedne žene, ipak su glavni likovi muškarci. I zapravo u toj knjizi se radi o tome kako se piše jedna druga knjiga i nju također pišu muškarci. I mogu vam reći da je bilo fascinantno za mene čuti taj sopstveni muški glas dok sam pisala knjigu. Aha. E, to mi je baš zanimljivo, jer često žene kažu da sam muškarac na jedan dan, a vi ste to sebi priuštili. Kako je to kad ženski mozak, koji znamo kako funkcioniše, se odjednom pretoči u ono potpuno muško razmišljenje? Ste uspeli da dostignete njihovu jednostavnost, skromnost i onako jasnost? Kod muškaraca čini mi se da je sve u razmišljenju vrlo jasno, samo žene komplikuju. Pa nije, ne mislim da je jasno, ne mislim da su jednostavniji od nas, naprotiv, mislim da su komplikovaniji, jer su, kako bih rekla, manje su racionalni. Što kaže jedan moj prijatelj, mislim, trebalo bi stvarno da ih uzmemo i da ih ono muštramo na vreme. Ne, šalim se, nisam bila gruba prema muškarcima. Prvo da vam odgovorim na prvo pitanje, mislim, to je lepota stvaranja, bilo kog stvaranja, što vam ono omogućava da budete što god želite. Znači, omogućava vam i da budete muškarac. Koliko sam uspela u tome da proniknem u mozak i dušu nekolicine mojih muških likova, vidjet ćemo, ja mislim da jesam. Ali ova je knjiga, znači, o ljubavi, ljubomori i sumnji. Tako da, mislim da muškarci stvarno pate od toga, na drugačiji način nego žene. Jel neminovno kad imamo ljubav, da njena druga strana, onaj negativ, bude baš ta ljubomora? Pa mislim da ima veze. Mislim, što nam je više stalo do neke osobe, više želimo da je posjedujemo. Znači, naša ljubav postaje posesivnija, a izraz te posesivnosti je
uvek ljubomora, ali ovde se radi i o ljubomori koja ima razloga, možda malo da postoji, a možda i nema. Zapravo, to je ta sumnja koja ne da ljudima da se opuste i u krajnjoj liniji sumnja koja i u životu i u mojoj knjizi tera ljude da nešto stvaraju. Ali je zanimljiva struktura ovog romana, zato što se on zapravo sastoji od, mislim, sredina, srž romana su 10 priča koje su na izgled potpuno različite, odnosno mogu da stoje kao zasebne priče. Svaka priča ali je... Ali to veze neka niska. Naravno, to je jedna ogrlica od priče i radi se o jednoj ogrlici u kojoj je svaki kamen, poludragi kamen, zapravo simbolički povezan za jednog ljubavnika te fenomenalne žene. I znači bavim se tu malo i poludragim kamenjem i pisala sam priče koje su različite, znači priča koja je ono omaž Bukovskom, Kortasaru, Margeriti Diras, Kavafiju, raznim pisicima, Dragoslavu Mihajlović i tako. Da li to onda znači da se ne ograničavamo baš samo na muškarce? Da zaista svaki čovek ima neke svoje osnovne osobine i spada u tu neku određenu grupu ljudi, jer vi ste ovde svaki kamen dodelili jednoj vrsti, jednom tipu muškarca. Pa, ne bih rekla tipu muškarca, ali možda tipu ljubavi ili tipu veze. Tipu veze. Naravno, to je sve plod moje fikcije. A ne verujem da ljudi mogu da se svrstaju u neke kategorije, mogu one najbazičnije, ono Jungova podela po psihološkim tipovima, Adlerova, ne znam, Freudova, ova, ona, ali mislim da je svaki čovek, ono, potpuno neponovljiva misterija i neponovljiva riznica, pa tako sam i ovde dopustila da ti moji likovi na početku izgledaju ovako, a na kraju se ipak događaju neki obrati. Niko nije samo ono kako izgleda na prvi pogled, nego ima nešto još mnogo, mnogo više u sebi. Pa tako i ta žena je oko koje se sve to vrti i ona je na kraju ipak nedokučiva. Niko nije potpuno dokučiv, ni samim sebi, a kamoli drugim. Ovde u opisu romana stoji zanosna žena. Uopšte po opisu to je zaista bila onda neka posebna, možda i fatalna žena. Kakve su to žene? Je li ih mi viđamo svaki dan? Su one da vam ulici? Kažem, zanosna žena. Najmanje je ta žena opisana u ovoj knjizi. Zanosna je po tome što je toliko muškaraca i toliko ljubavi bilo oko nje. To svaku ženu čini zanosno. A ne kakve ima oči ili kakva je kosa ili koliko ima godina. Dakle, zanosna žena je po meni ona koja je spremna da se prepusti sopstvenim zanosima, koja je takođe spremna da se prepusti svome maštanju, koja je spremna da, kako bih rekla, da se ponekad igra literature, da se ponekad igra filma. Zanosna žena je ona koja ne prihvata onu svakodnevnu životnu datost, nego pokušava da je uvek doda nešto malo, da bi je život bio lepši i zanimljiviji. I onda ako bismo sve te ljubavi raspodelili sa određenim kamenovima koji ih predstavljaju, koji bi to kamen bio za pravu ljubav, znači za onu veliku iskrenu? Pa ne, svaki kamen bi bio za tu, ali ima, mislim, znači kako bih rekla, ezoterijskoj literaturi, dnevnim, drevnim mitologijama i tako dalje, kaže se da je mesečev kamen, kamen koji privlači ljubav, da je rozenkvarc kamen koji treba nositi ako hoćete pravu ljubav, da je granat kamen koji omogućava ljubavnicima da se ponovo sretnu, da je koral kamen velike strasti, znači svaki kamen ima... U stvari namenu. Ima neku namenu, da. Upravo za dosezanje da, te velike ljubavi. Da. Znači, ja mislim, u stvari, kad posmatramo to sa današnje tačne gledišta iz 21. veka, znači, nošenjem bilo kog od tih kamenova nas samo podsjeća da ne zaboravimo šta nam treba u životu. A svima nam treba ljubav, a ponekad svi to zaboravimo. Pa evo sad ste spomenuli i vi zaista živite u tom 21. veku. Viđamo vas i po emisijama, i u spotovima, i onako imamo zaista prikaz jedne savremene žene, urbane potpuno, ali nikako ne zaboravljate na te iskonske čari, na te iskonske draže. Pa da li u 21. veku zaista moguć happy end i bajka? Da vam kažem nešto, očigledno da, ne znam da li je moguće, ali očigledno da to svi žele, jer inače ne bi moje knjige
Happy End, Majke mi bajka, ono sve što znaš o meni i tako dalje, imala je toliko popularnost, upravo zbog toga što se tu govori o stvarima koje su nam svima potrebne, a kojih ima, nažalost, sve manje u stvarnosti, sve manje su ljudi spremni da uopšte govore o ljubavi, a što ne znači da im ne treba ljubav. A inače, eto, dokaz da sam u pravu govori činjenica da je moj roman, ono sve što znaš o meni, preveden u Francuskoj i objavljen u Parizu pre mesec dana. Ja se nadam da će i tamo imati uspeh, bar koliki imao i ovde. Pa onda sklopite sve svoje ljubavi u to jedno u Parizu, pa se desi izložba. Kako napreduje slikarstvo i da li nekad koristite inspiraciju koja je bila u knjizi za inspiraciju slici? Pa mislim da je to, hvala na tom lepom pitanju, nekako jeste povezano. Pošto u mojim knjigama uvek postoji jedna, kako bih rekla, melanholična nit, a ta nit je apsolutno vidljiva i na mojim slikama. Drugo, najviše volim da pišem o ljudima na plažama, a to najviše volim i da slikam. Znači, nema ni jedne moje knjige, priče ili bilo čega da se nešto ne događa na nekoj plaži, pored neke vode ili pored nekog mora. I mislim da se te dve stvari kod mene prepliću, s tom razlikom što je, naravno, slikarstvo je moja ljubav, moj hobi, ono što me opušta, ne pravim od toga karijeru, pa u tom smislu, kako bih rekla, ne mogu da govorim sa nekom velikom ozbiljnošću o mojim slikama, jer ne nameravam da slikarima uzimam hleb, iako sam pre neki dan dobila poziv iz jedne galerije u Mareu, u Parizu, da tamo izložem svoje slike. Mislim, ko zna, možda će i to da se desi, ne znam. Pa znate kako, ako vi iskoristite i nanižete svoju ogrlicu od svih vaših ljubavi... lepo rekli. Vrlo je moguće. Da, ovo ste lepo rekli. Primetila sam, vi ste i za korice iskoristili vašu uvek inspiraciju. Da, i uvek koristite. Stavljam, da. Zašto je onda tvoj sam, a lik nam je okrenut leđima? Pa zato što je to jedna divna slika koja ja imam, koja se inače zove Venecija, ali baš mi je bilo dobro što nešto mu se ne vidi lice, zato što onda svako može da se nađe u tome, svako može da zamisli sebe s tim nekim šeširom zagledanom u pučinu i da ovu knjigu pokloni sebi ili nekom do koga mu je stalo. A drugo, naslov ove knjige je preuzet iz pesme Leonarda Cohena, koja se zove I'm your man, ja sam tvoj čovek. I zgodan mi je naslov, inače to je i moto moje knjige. Tu pesmu možete posle da pročitate vašim gledalcima. Može da se doda ovde i A. Može da bude i tvoja sam, tako da je to zgodno. Inače, pa mislim da ovo odražava sve to što, da ova slika odražava mnogo toga što postoji u mojoj knjizi. Ako spojimo sve te vaše ljubavi prema slikarstvu i naravno prema pisanju, pa onu ipak prvu, šta treba da se desi da bi se spojio taj, ono, spoj zapravo kosmičkih sila, pa da se desi u životu prava ljubav? Šta vi mislite, kako dolazi do nje? Ja mislim da je to stvarno neobjašnjivo. Kad bismo znali kako ide ta jednačina ili formula, svi bismo bili srećno zaljubljeni. A pisci bi prestali da pišu. Mislim, to je nešto što je stvarno izvan naših, kako bih rekao, to je jedna od retkih stvari na koju ne možemo da utičemo voljno. Mislim, možemo da želimo, ali želja i realizacija, u svakom slučaju, u pitanju je neka hemija, naša spremnost da se otvorimo. Ali ovde kažete, pišete i o sećanjima, znači o sećanjima na sve te ljubavnike. Koliko je lepo i hrabro voleti sada i u ovom trenutku, a koliko je lepo ili možda kukavično voleti sećanje na neke prošle ljubavnike? Aha, lepo pitanje. Pa mislim da su te dve stvari, kako bih rekla, i neodvojive i potpuno različite. Znači, naravno da je divno voleti sada, ali ipak većina ljudi živi od sećanja na neke dobre trenutke. Ja zapravo tu imam jednu divnu misao, da prošlost u stvari nam ništa i ne znači ako nije opisana, odnosno ako je mi nismo obradili. I zato kažem, pisac ima poslednju reč. To je prednost sadašnjosti, što možemo da obradimo prošlost
kako god želimo. Mi stvaramo taj svet. Znači, kako nam je bilo, to odlučujemo mi. Pošto se to završilo. Ako biste vi pisali o ovom svetu i postavljali glavne likove u njega, kakva bi bila poslednja reč? Poslednja reč? Pa dobra, plemenita, divna. Ja verujem stvarno u lepo, dobro i uzvišeno. I mislim da tim nekim stavom odišu i moji romani. I da zbog toga ljudi toliko žele da ih pročitaju. Trebamo težiti idealima, jel? Apsolutno. Nikad ne odustajati od sopstvenih snova. Prelazim samo na kratko, pošto Mirjana je zaista fascinantna sagovornik, a znam da to potiče još iz gimnazijskih dana, da ste izazivali i divljenje svojih kolega i na fakultetu, i čula sam razne priče da su ljudi bili fascinirani vašim izgledom i elokvencijom, čak da ste rušili neke tabue, ali ajde, nećemo sad o tome. Reci mi, kako su vam sećanje recimo na gimnaziju i na te neke prve ljubavi? Koliko čovek zaista sposoban da tada u tom trenutku misli šta radi? Pa ne možete biti sposobni kad ste mali, kad imate 15-16 godina, mislim, apsolutno ne. A moja prva ljubav, ono prvo zaljubljivanje, znate koja je bio moja prva ljubav? Krle iz Idola. Išli smo prvo u Beogradsku gimnaziju, on je stariji 2 godine od mene, on je sada savjetnik Borisa Tadića i uvijek se zezamo. To desi moja prva ljubav i tako dalje. I eto, sećam se toga kao nečeg neverovatno romantičnog, jer smo se dopisivali nekim ceduljicama koje smo ostavljali u klupi i tako, to je bilo divno. Inače, naravno, ne možete vi ništa znati i ne treba ni da znate s 15-16 godina. Isto tako ne možete znati ništa ni kad imate 20 godina. Znači, neke stvari se uče u životu i što kaže Singer, kad bi čovek znao neke stvari dok je još u punoj mladosti, ovaj svet bi izgledao drugačije. A seća na prvi poljubac? Ili ima onoga dao bih sve za jedan minut prvog poljubca? Pa ima. Ima, to je stvarno prasak. Jedno, kako kažem, potpuno novi doživljaj sveta. Jer ja sam bio kamen od koga je napravljen njen kućni prag. Veliki, stabilni, moćni, čvrsti, sivi kamen Petros. Kamen svih kamenova, na kome sve počiva. Ali od tog kamena se ne prave privesci. Taj kamen se ne nosi na lepom dekolteu. On ne ukrašava ništa. Od tog kamena se ne može napraviti uzbudljiva, dramatična, ljubavna priča. Na tom kamenu se živi običan život sa poznatim pravilima, sa pločicom na vratima. Na tom kamenu se leže i ustaje, na njemu se i doručku i večera. Na tom kamenu se imaju kijavice i bubuljice, na njemu leži prljav veš i migrene. Na tom kamenu se zeva i podrigne ponekad. Na tom kamenu svaka priča ima jasne, poznate obrise, tačnost, ritual stvarnog života, u kome ne može biti neke naročite poezije, u kome ima odšivenih poruba i mirisa znoja. To je kamen koji podrazumeva usisivače, pranje zuba, novčanike pune sitniša, mlako, pivo i presoljenu supu. To je kamen koji znači i loše mirise stvarnosti koji teško da mogu da uđu u romantični spomenar. Mirisi stvarnosti o kojima se ne govori. Za mene nema lepog kamena. To mnogo boli. I ja sam ispao uže, konac za njenu ogrlicu, ono na čemu sve visi, na čemu se sve drži. Onaj koji će da naniže priče za nju, priče o njoj. Celog života literatura mi je bila jedina pravo, jedino stvarno utočište. Čitajući je, tumačeći je, učeći je i poznajući je, bio sam veći i bolji nego što je to ona ikada mogla da vidi. Htela je da napišem ove priče. Htela je da ona bude glavna junjakinja. Napravila je od mene pisca, a pisac može sve. On je stvaralac sveta. On ima poslednju reč. Dakle, na upravo završenom sajmu knjige u Beogradu imala sam promociju, odnosno potpisivanje mog novog romana, koji se zove Ono sve što znaš o meni, i koji je prošao fantastično. Dakle, malo je neozbiljno da se pisac sam hvali, ali što jest, jest. Po sajmu se pričalo da je moj roman
najprodavaniji zajedno sa romanom Orhana Pamuka Zovem se crveno, što je naravno fenomenalna stvar. Znači, 4 dana sam potpisivala knjige na štandu Čigoja štampe svojim brojnim čitalcima i mnogi su tražili da se slikaju sa mnom. Ja sam naravno kao dobar domaćin ispunjavala sve njihove želje. Najsimpatičnije je bilo što su dolazili muškarci i kupovali ovu knjigu i tražili da im napišem posvetu. Ja bih pitala za koga, za devojku, ženu i tako. Oni su rekli da, na primjer za Nataliju, ali molim vas da napišete Natalija da znaš da je on tvoj. Onda se je rekla, izvinite, ali ja stvarno to ne mogu da napišem. Ja mogu da vam napišem moju posvetu, a vi dodajte. I onda sam smislila jednu lepu stvar. Na primjer, ovako bih napisala Nataliji da uvek čuje ovaj naslov. I onda se ja potpišem, a dole ostavljam prostor za muškarce da dopišu to što misle. To je jedna sreća sa dobrim naslovom. Inače, ovaj naslov, naslov ove knjige je u stvari došao kroz jednu pesmu Leonarda Koena, koju mi je u više navrata slao moj prijatelj Velja Pavlović i koju ja naravno nisam imala oči da prepoznam da se tu krije moj naslov. I onda u jednom trenutku kad je već bilo stani pani i kad je rukopis već bio u štampariji, otvorila sam moj e-mail i ponovo pronašla tu jednu strofu koju mi šalje Velja Pavlović i u tom trenutku mi je zablistalo pred očima. Ja sam videla, pesma se zove I'm your man, ja sam tvoj čovek, a ja sam se setila da bi onda idealan naslov bio Tvoj sam. I mislim, nisam loše prevela ovu pesmu, inače uvek se u mojim knjigama mnogo stvari vrti oko drugih knjiga, a često i oko nekih pesama. Tako da, prethodni roman, Ono sve što znaš o meni, je naravno dobio taj naslov po pesmi Arsena Dedića, čuvenoj. Inače, eto da se pohvalim, taj roman je nedavno objavljen pre 20 dana u Parizu. Tuskaću se de moi. Znači, saradnji izdavačke kuće Lage Dom i Edition de Falois. I ja se sad nadam da ćemo, ja i ove moje 4 junakinje, dobro proći u Parizu, što bi bilo super. Da prođemo dobro, bar dobro, kao što smo prošli u Beogradu. A možda i bolje. Prepevala sam i pesmu Charlesa Aznavura u knjizi Majke mi bajka i evo, možda će neko, mislim, očigledno da mi ide dobro to sa poezijom. Možda će sledeća stvar koju ću da uradim da bude zbirka pesama. Ali evo sad da vam pročitam kako zvuči pesma Il faut savoir, ili Treba znati, Charlesa Aznavura. Treba znati. Baš tad se smejati treba znati, kad najbolje odlazi polako, kad samo najgore može da nas prati, u životu u kome plakati je lako. Šta košta ne košta, treba znati, dostojanstvo svoje čuvati, bez obzira koliko treba da se plati, ići bez osvrtanja treba znati. Pred srećom koja neće da se vrati, pred sudbinom razoružani mali, sakriti suze treba znati, ali moje srce i ja nismo znali. Kad ljubav postane neuslužna, napustiti taj sto treba znati, pre nego što postane jadna, ružna, i otići tiho bez buke da nas prati. Ispod maske svakodnevnog treba znati, sakriti patnju što plavi i zauzdati krike mržnje koji su poslednje reči ljubavi. Treba znati, hladan ostati i utišati srce koje umire, sakriti da te volim na licu koje pati, ali ja nisam znao i neću znati. Pa dobro sam prevela i sad kad pročitam posle nekog godina, dobro zvuči. Dakle, šta još nismo rekli? Da je roman Ono sve što znaš o meni izašao prošle godine na sajmu knjiga. Da se u tom romanu radi o 4 glumice koje su potpuno različite, imaju različitih godina, žive različite živote i svaka od njih, ne znajući za one druge, dobija poziv da se pojavi na probnom snimanju za jedan film čuvenog reditelja Borisa Pavlovića. I sada kroz priču mi ćemo saznati da su sve one u nekakvoj vezi sa njim. I zapravo ceo ovaj roman se događa u jednom danu.
Vrlo zanimljiva priča i ovi su smatrali iz inostranstva. Inače, roman se trenutno prevodi i na poljski, da je ta priča nešto što bi moglo da izazove pažnju i tamošnje javnosti. Inače, to nije moja prva knjiga koja je prevedena u inostranstvu. Preveden je i Dnevnik srpske domaćice pre 5 godina na francuski i na italijanski jezik, tako da mogu da se pohvalim da imam imam knjige da sam prevođeni pisac. A evo, možemo da objavimo adresu mog sajta, to je www.mirjanabm.com i tamo ćete naći sve najnovije podatke o mom radu, mojim knjigama, možete da mi pišete i ja sam jedna od retkih koja svima odgovori na porod. Tako da dobrodošli na moj sajt. Dakle, osim pisanja knjiga, ja se bavim i drugim lepim stvarima. Pošto ste vi jedna od retkih televizija koju sam pustila u moju kuću, imate prilike sada da vidite mnogo ovih slika po zidovima, to su moje slike. I to je moja druga velika ljubav. Znači, slikam već jedno 20 godina. Ovo što vidite uglavnom su akrilik na platnu, ali ima i ulje na platnu, ima i akvarela. I to je moja velika ljubav, slikarstvo, ali zanimljivo je, na primjer, da ne mogu u isto vreme da pišem i da slikam, znači mogu da radim ili jedno ili drugo. Što se slikarstva tiče, pošto je to moja ljubav, onda mogu da radim samo kad me poseti taj predivni talas inspiracije. Ako ga propustim, onda on ovako odleti kao neka ptica i možda se ne vrati i po nekoliko godina. Tako da sam imala pauze i po 3-4 godine kada ništa nisam naslikala i onda sam otkrila da moram da lovim te trenutke koji traju nekoliko meseci i da se posvetim samo tome. Tako da prošle godine sam ponovo veoma mnogo slikala jer ja imam evo i pudlicu i ona je imala 4 mala kučeta, Lili, kaži ćao svima, imala je 4 bebice, tako da sam ja bila jedna sveopšta majka. Morala sam, čuvam 5 kučića ovde i nisam smela da ih ostavim same i onda sam, jedino što sam mogla da radim, to je da slikam. Tako sam sedela na terasi i slikala i napravila sam jedno 8-9 slika za 3 meseca, što je super. I prošle godine sam onda imala jednu izložbu u Studentskom kulturnom centru u foajeu dole. I super je prošla izložba, mada mislim da suštinski moje slike zaslužuju malo bolji prostor i pitaju me sada razni ljudi kada će biti nova izložba. Ja verujem da nova izložba treba da se napravi samo ako imam nove slike. Znači, ovu izložbu je videlo relativno malo ljudi, mogla bih neke od ovih novih slika da ponavim i tako. Inače, to je jedan uvek isti motiv koji se nalazi u mojim knjigama, to su ljudi na plaži. Ja sam neko ko zaista veoma volim vodu i obalu i more i moji ljudi su na ovim plažama neka vrsta mog produženog mentalnog ili likovnog letovanja i vidjet ćete, to je jedan ekspresionizam, u njima ima neke onako duboke melanholije, ali ima i nečeg zastrašujućeg. Ljudi me pitaju zašto sve moje slike, svi moji ljudi, svi moji likovi imaju razmrljenu šminku. Ja kažem, zato što sam ja autorka čuvenog pozorišnog komada koji se zove Suze su okej. I njima su razmrljena šminka od suza, suza radosnica, suza tuge, od mora, vetra, sunca i tako. Mislim da u suštini smo svi mi pomalo našminkani u životu. I muškarci, i žene, i deca, i naši psi, i tako dalje. Ovo su kao neke fotografije, kao neke uspomene sa tih nekih letovanja na kojima nikad nismo bili i na koja nikada nećemo otići. Inače, zanimljiva je stvar da sada u celom ovom ludilu oko sajma, pošto imam i taj moj sajt, dobila sam jedno pismo iz Pariza, znači jedna naša devojka koja radi u jednoj galeriji u Mareu, u samom umetničkom centru Pariza, mi je poslala pismo i pitala me da li bih volao da izlažem kod nje. Šta misliš, šta sam rekla? Ne, ne bih volao. Rekla sam da, draga moja, prosto je verovatno, ja veoma volim Pariz,
a još više volim Mare, prema tome možemo da se dogovorimo. Pošaljite vašu gazdaricu, francuskinju, knjižaru da kupi moju knjigu na francuskom, da vidi s kim ima posla i pošaljite je na moj sajt da vidi slike. Inače, na sajtu ima jedno 25 mojih slika. Mnoge slike inače poklanjam ljudima koji su mi mnogo učinili u životu. Sam poklonila slike i to je stvarno kao da sam dala najlepši deo sebe. Inače, teško se odvajam od svojih slika, ali sada kako živim u eri digitalnih fotoaparata i kompjutera, barem svaku od tih slika prethodno fotografišem i sačuvam u kompjuteru. Inače, kao što ste mogli da vidite, moje knjige su sve uvek ilustrovane mojim slikama. Tu genijalnu ideju mi je dala moja ćerka. Tako da na poslednjih 5-6 knjiga i kad sam obnavljala neka stara izdanja, stavila sam moje slike. Tako da se sada šalim da su moje knjige, da sam ja sa ovim mojim knjigama u kojima sve sama radim, kao iz onog vica o Muji i Hasi. Kad je Mujo otvorio javnu kuću, a Hasa ga pitao, jel bola Mujo, pa jel zaposlio nekoga? Ne, bola Haso, sad za početak sve sam radim. Tako i ja. Znači, sama pravim naslovnu stranu, sama izdajem svoje knjige, a majke mi sama sam ih i napisala. I ovo je, kako bih rekla, lična manufaktura jedne osobe, ovo sve što vidite, sve ove knjige i tako dalje, i ove slike. Osim, dakle, slikanja ovih slika, od kojih svaka ima neku priču i mislim da bi svaka od njih mogla da bude predmet neke literarne fikcije, jer otvara mnogo mogućnosti. Ja sam se pre nekoliko godina bavila, išla sam u školu slikanja ikona i napravila se mi mnogo ikona, koje ćemo posle da vam prikažemo. I to je bio fantastično, a išla je moja čerka, pa ona napravila ovog srednjeg Arhanđela Gavrila, koji izgleda najrenesansnije tu. A to mi je mnogo me odmaralo i mnogo mi je smirilo živce i mnogo mi je pomoglo to slikanje da fokusiram svoju pažnju i da sačuvam svoju energiju koja mi je, kao što se ispostavilo, bila preko potrebna za sve ono što radim poslednjih godina. A stvarno veoma mnogo radim, znači objavljujem jednu knjigu godišnje, onda sam radila onu televizijsku emisiju, napravila tri drame, slikala, pišem kolumnu za TV Novosti, za Blic, za Frankfurtske vesti, za Sofiju, uređujem časopis mobilne telefonije Srbije i tako da stvarno veoma, veoma mnogo radim, ali ne žalim se, jer smatram da je stvarno, kad ljudi vole ono što rade, da je to najveća sreća u životu, drugo da je rad jedini način da se spasimo od depresije. Pa čak i kad nemam šta da radim, ja izmislim neki posao, to sam od moje mame naučila. Ja inače gajim i cveće tamo napolju, okopavam bašticu, skupljam orahe, tako stalno izmišljam nešto. Mislim da je najveće ubistvo za čoveka da sedi besposlen i da vrti palčeve u rukama. Mislim, to je siguran put u neraspoloženje, a neraspoloženje je siguran put u bolest. Pitaju me mnogi i na sajmu, i inače, i na pijaci na koju redovno idem, kako to da sam stalno nasmejana? Te bih rekla da postoji neki poseban recept, to je stvar odluke. Dakle, ja sam odlučila da mi život bude maksimalno dobar i sve ono na što ja mogu da utičem, bit će dobro. A to znači pre svega moje dobro raspoloženje i moj stav prema životu. Zaista duboko verujem da pozitivnim stavom i osmehom privlačimo pozitivne događaje u životu i takođe da tim pozitivnim stavom pravimo jedan energetski štit oko sebe koji nas čuva od nemoći, zla ili besa, zavisti ili niskosti drugih ljudi. Nemojte misliti da ja nisam neko koji je izložen tome. Čak mislim da sam je izložena više nekim, kako bih rekla, negativnim vibracijama nego neki drugi ljudi, upravo zbog toga što sam više na javnoj sceni nego drugi ljudi. Ali mislim, ako mogu da dam neki recept, jer su me sad na sajmu mnoge žene pitale
za recept kako to biti srećan, kako pronaći mir, pa čak i kako pronaći muškarca. Ja sam rekla, nisam stvarno nikakva draga saveta. Jedna je bila jako simpatična, rekla, čitala sam sve vaše knjige, one su mi promenile život, ali ja sam i dalje sama. Ja kažem, da, kaže, pa neću naći nikoga. Ja kažem, znate šta? Jedan sekund sumnje uništava 8 sati nade. Pa vi vidite sad šta ćete u životu. Znači, moramo stvarno da se okrenemo ka nečem dobrom i ne mora sve, brate, u životu da bude opipljivo. Stvarno ne mora. Znači, moramo da iskoristimo malo mašte, a o tome inače govore mnoge moje knjige. Da, ako se sami ne potrudimo da nešto iskreiramo u svom životu, ne mislim ja da to mora da bude knjiga, slika ili neko umetničko delo, nego da u svojim mislima iskreiramo neku dobru situaciju, da nateramo sebe, da se osjećamo radosnim, iako nemamo nikakav specijalni, poseban i nov razlog iz spoljašnjosti koji nam omogućava da se smejemo, naš život će proći uludo. Sve je u nama. Znači, kaže otac Tade, jel to kaže vladika Nikolaj Velimirović, to kažu i mnogi budisti. Mislim, onakav nam je život, kakve su nam misli. Prema tome, ako se bavimo dobrim mislima, privlačimo dobre događaje. Dobre misli čine da se mi bolje osjećamo, da imamo osmeh na licu, onda drugi ljudi to primećaju i uzvraćaju nam takođe nekom dobrom energijom. I u toj nekoj jednostavnosti i uzajamnosti stvarno može da se proživi maksimalno dobro u odnosu na ono zašto smo sami odgovorni. Znači, to su neke moje poruke svima, ne budi lenj, nek te ništa ne mrzi, gledaj sa osmehom i na kišni dan. I ako čovjek sam sebe ne zabavi, život će mu uludo proći. Pošto se ova emisija zove Ljubav za ljubav, šta mi je simpatično? Ja sam, dakle, napisala 3 ili 4 ljubavna romana i sada mnogi me pitaju u novinama da ja dajem neke izjave o ljubavi. Odmah da vam kažem, ja nisam nikakav stručnjak za ljubav. Mislim, ja jesam stručnjak za ljubav u literaturi, a za ljubav u životu ne bih mogla da dam nikakav pametan savjet, osim ovoga što sam malo pre rekla o dobrim vibracijama. Znači, mislim da inače živimo u kulturi u kojoj sve mora se materializuje i u kojoj mislimo ako ne postoji to nešto materijalno, da neće postojati ništa drugo. Ja imam potpuno obrnuti stav. Ako postoji nešto u duhu, onda će postojati i u materiji. Šta hoću time da kažem? Znači, nebitno je, stvarno je nebitno da za sreću u ljubavi imamo najskuplje čizme, najskuplju šminku, najmoderniju garderobu. Znači, ja sam sada odlučila da napravim jedan eksperiment u svom životu. Znači, neću sebi kupiti ni jednu novu krpicu. Kupila sam 2 suknje u jednoj radnji, kineskoj, crnu i brown, i one su bile dovde, ja sam im samo malo ovako skratila i rekla sam, baš da vidimo da li će da uspe moj eksperiment. To znači, nema nove garderobe. Nema nikakvih tih spoljašnjih gluposti koje će da mi budu neka vrsta društvene ili mentalne proteze da provedem ovu zimu. Ima samo promene u mom stavu. A moj stav glasi, Mirjana, jedan izuzetni dečko koji nevjerovatno podsjeća na lika Đorđa iz romana Happy End i Majke mi bajka, krupnim koracima gazi ka tebi i primetit ćete i u običnoj suknji, i bez šminke, i bez frizure. I vidjet ćemo da li će eksperiment da mi uspe. Ako želiš ljubavnika, učinit ću sve da me pitaš da to budem ja. I ako želiš neku drugu vrstu ljubavi, nosit ću masku za tebe. Ako ti treba partner, uhvati moju ruku. Ili, ako želiš da me udariš u gnevu, evo me, tvoj sam. I ako ti se prispava na trenutak na putu, ja ću da te vodim. I ako želiš da radiš sama na ulici, ja ću da se sklonim. Ako želiš oca za svoje dete, ili bi samo da se sa mnom šetaš po pesku, tvoj sam. I'm your man, Leonard Cohen. Evo ovako, ja ću se za kraj zamoliti i ja da dobijem potpis. Naravno, sa zadovoljstvom.
za to vreme reći gledalcima da sam čula jednu jako lepu misao koja se možda se poveže sa ovim o čemu smo mi pričali. Kažu, bolje je običan kamen rad iz ljubavi nego dijamant rad iz kupljenja. Tako je, bravo. Mirjana, hvala vam puno na razgovor, uživala sam. Pozdrav, znači saradnji izdavačke kuće Laž Dom i Edition de Falloir. I ja se sad nadam da ćemo, ja i ove moje četiri junakinje, dobro proći u Parizu, što bi bilo super. Da prođemo dobro, bar dobro kao što smo prošli u Beogradu, a možda i bolje. Prepevala sam i pesmu Šarla Aznavura u knjizi Majke mi bajka i evo, možda će neko, mislim, očigledno da mi ide dobro to sa poezijom. Možda će sledeća stvar koju ću da uradim da bude zbirka pesama. Ali evo sad da vam pročitam kako zvuči pesma Il faut savoir, ili Treba znati, Šarla Aznavura. Treba znati. Baš tad se smejati treba znati, kad najbolje odlazi polako, kad samo najgore može da nas prati, u životu u kome plakati je lako. Šta košta ne košta, treba znati, dostojanstvo svoje čuvati, bez obzira koliko treba da se plati, ići bez osvrtanja treba znati. Pred srećom koja neće da se vrati, pred sudbinom razoružani mali, sakriti suze treba znati, ali moje srce i ja nismo znali. Kad ljubav postane neuslužna, napustiti taj sto treba znati, pre nego što postane jadna, ružna, i otići tiho bez buke da nas prati. Ispod maske svakodnevnog treba znati, sakriti patnju što plavi i zauzdati krike mržnje koji su poslednje reči ljubavi. Treba znati, hladan ostati i utišati srce koje umire, sakriti da te volim na licu koje pati, ali ja nisam znao i neću znati. Pa dobro sam pregala i sad kad počinjem posle nekog godina, dobro zvuči. Dakle, šta još nismo rekli? Da je roman Ono sve što znaš o meni izašao prošle godine na sajmu knjiga. Da se u tom romanu radi o četiri glumice koje su potpuno različite, imaju različitih godina, žive različite živote i svaka od njih, ne znajući za one druge, dobija poziv da se pojavi na probnom snimanju za jedan film čuvenog reditelja Borisa Pavlovića. I sada kroz priču mi ćemo saznati da su sve one u nekakvoj vezi sa njim. I zapravo ceo ovaj roman se događa u jednom danu. Vrlo zanimljiva priča i ovi su smatrali iz inostranstva. Inače, roman se trenutno prevodi i na poljski. Da je ta priča nešto što bi moglo da izazove
pažnje tamošnje javnosti. Inače, to nije moja prva knjiga koja je prevedena u inostranstvu. Preveden je i dnevnik srpske domaće. Super. Da prođemo dobro, bar dobro, kao što smo prošli u Beogradu. A možda i bolje. Prepevala sam i pesmu Šarla Aznavura u knjizi Majke mi bajka i evo, možda će neko, mislim, očigledno da mi ide dobro to sa poezijom. Možda će sledeća stvar koju ću da uradim da bude zbirka pesama. Ali evo sad da vam pročitam kako zvuči pesma Il faut savoir, ili Treba znati, Šarla Aznavura. Treba znati. Baš tad se smejati treba znati, kad najbolje odlazi polako, kad samo najgore može da nas prati, u životu u kome plakati je lako. Šta košta ne košta, treba znati, dostojanstvo svoje čuvati, bez obzira koliko treba da se plati, ići bez osvrtanja treba znati. Pred srećom koja neće da se vrati, pred sudbinom razoružani mali, sakriti suze treba znati, ali moje srce i ja nismo znali. Kad ljubav postane neuslužna, napustiti taj sto treba znati, pre nego što postane jadna, ružna i otići tiho bez buke da nas prati. Ispod maske svakodnevnog treba znati, sakriti patnju što plavi i zauzdati krike mržnje koji su poslednje reči ljubavi. Treba znati, hladan ostati i utišati srce koje umire, sakriti da te volim na licu koje pati, ali ja nisam znao i neću znati. Pa dobro sam pregala i sad kad počinjem posle nekog godina, dobro zvuči. Dakle, šta još nismo rekli? Da je roman Ono sve što znaš o meni izašao prošle godine na sajmu knjiga. Da se u tom romanu radi o četiri glumice koje su potpuno različite, imaju različitih godina, žive različite živote i svaka od njih, ne znajući za one druge, dobija poziv da se pojavi na probnom snimanju za jedan film čuvenog reditelja Borisa Pavlovića. I sada kroz priču mi ćemo saznati da su sve one u nekakvoj vezi sa njim i zapravo ceo ovaj roman se događa u jednom danu. Vrlo zanimljiva priča i ovi su smatrali iz inostranstva. Inače, roman se trenutno prevodi i na poljski, da je ta priča nešto što bi moglo da izazove pažnje tamošnje javnosti. Inače, to nije moja prva knjiga koja je prevedena u inostranstvu. Preveden je i dnevnik srpske domaćice pre 5 godina na francuski i na italijanski jezik, tako da mogu da se pohvalim da imam imam knjige da sam prevođeni pisac, ne fikcije, jer otvara mnogo mogućnosti. Ja sam se pre nekoliko godina bavila, išla sam u školu slikanja ikona i napravila se mi mnogo ikona koje ćemo posle da vam prikažemo i to je bio fantastično. A išla je moja ćerka, pa ona napravila ovog srednjeg Arhanđela Gavrila koji izgleda najrenesansnije tu. A to mi je mnogo me odmaralo i mnogo mi je smirilo živce i mnogo mi je pomoglo to slikanje da fokusiram svoju pažnju i da sačuvam svoju energiju koja mi je, kao što se ispostavilo, bila preko potrebna za sve ono što radim poslednjih godina. A stvarno veoma mnogo radim, znači objavljujem jednu knjigu godišnje, onda sam radila onu televizijsku emisiju, napravila 3 drame, slikala, pišem kolumnu za TV Novosti, za Blic, za Frankfurtske vesti, za Sofiju, uređujem časopis mobilne telefonije Srbije i tako da stvarno veoma, veoma mnogo radim, ali ne žalim se, jer smatram da je stvarno, kad ljudi vole ono što rade, da je to najveća sreća u životu, drugo da je rad jedini način da se spasimo od depresije. Pa čak i kad nemam šta da radim, ja izmislim neki posao, to sam od moje mame naučila. Ja inače gajim i cveće tamo napolju, okopavam bašticu, skupljam orahe, tako stalno izmišljam nešto. Mislim da je najveće ubistvo za čoveka da sedi besposlen i da vrti palčeve u rukama. Mislim, to je siguran put u neraspoloženje, a neraspoloženje je siguran put u bolest. Pitaju me mnogi i na sajmu, i inače, i na pijaci na koju redovno idem,
kako to da sam stalno nasmijena? A, te bih rekla da postoji neki poseban recept, to je stvar odluke. Dakle, ja sam odlučila da mi život bude maksimalno dobar. I sve ono na što ja mogu da utičem, bit će dobro. A to znači pre svega moje dobro raspoloženje i moj stav prema životu. Zaista duboko verujem da pozitivnim stavom i osmehom privlačimo pozitivne događaje u životu. I takođe da tim pozitivnim stavom pravimo jedan energetski štit oko sebe koji nas čuva od nemoći, zla ili besa, zavisti ili niskosti drugih ljudi. Nemojte misliti da ja nisam neko koji je izložen tome. Čak mislim da sam je izložena više nekim, kako bih rekla, negativnim vibracijama nego neki drugi ljudi, upravo zbog toga što sam više. Ovo je, mislim, po nekoj tematici i najzanimljiviji ovaj roman koji smo do sada od vas dobili. Šta vam je bio pokretač na osnovne inspiracije da uđete u ovakvu nešto? Pa, s obzirom da je to moj peti roman i moja osma knjiga, bilo mi je zanimljivo, a s obzirom da je moj prethodni roman, On sve što znaš o meni, priča o ljubavi, i jedna, kako bih rekla, priča u smislu da kad čitate roman i imate početak, sredinu, kraj, priča koja teče iz četiri različite uglava, četiri žene i jedan muškarac, da su prethodna dva romana, Majkini bajka i Happy End, koji su takođe bili bestselleri, imali, kako bih rekla, priču koja prati određeni kontinuitet u vremenu, prostoru, prati likove kako rastu i tako dalje. Ovde bi mi bilo zanimljivo prvo da se poigram sa idejom pisca, odnosno spisateljice, da pokušam da napravim muški roman, znači da taj, to ja bude muško ja, da moji glavni likovi budu muškarci, iako se u ovom romanu sve vrti oko jedne žene, ipak su glavni likovi muškarci. I zapravo u toj knjizi se radi o tome kako se piše jedna druga knjiga i nju takođe pišu muškarci i mogu vam reći da je bilo fascinantno za mene čuti taj sopstveni muški glas dok sam pisala knjigu. Aha. To mi je baš zanimljivo jer često žene kažu jao da sam muškarac na jedan dan, a vi ste to sebi priuštili. Kako je to kad ženski mozak, koji znamo kako funkcioniše, se odjednom pretoči u ono potpuno muško razmišljenje? Ste uspeli da dostignete tu njihovu jednostavnost, skromnost i onako jasnost? Kod muškaraca čini mi se da je sve u razmišljenju vrlo jasno, samo žene komplikuju. Pa nije, ne mislim da je jasno, ne mislim da su jednostavniji od nas, naprotiv mislim da su komplikovaniji, jer su, kako bih rekla, manje su racionalni. Što kaže jedan moj prijatelj, mislim, trebalo bi stvarno da ih uzmemo i da ih ono muštramo na vreme. Ne, šalim se, nisam bila gruba prema muškarcima. Prvo da vam govorim na prvo pitanje, mislim, to je lepota stvaranja, bilo kog stvaranja, što vam ono omogućava da budete što god želite. Znači, omogućava mi i da budete muškarac. Koliko sam uspela u tome da proniknem u mozak i dušu nekolicine mojih muških likova, vidjet ćemo, ja mislim da jesam. Ali ova knjiga, znači, o ljubavi, ljubomori i sumnji. Tako da, mislim da muškarci stvarno pate od toga, na drugačiji način nego žene. Jel neminovno kad imamo ljubav, da njena druga strana, onaj negativ, bude baš ta ljubav? Pa mislim da ima veze. Kakav nam je život, kakve su nam misli? Prema tome, ako se bavimo dobrim mislima, privlačimo dobre događaje. Dobre misli čine da se mi bolje osjećamo, da imamo osmeh na licu, onda drugi ljudi to primećuju i uzvrćaju nam takođe nekom dobrom energijom. I u toj nekoj jednostavnosti i uzajamnosti stvarno može da se proživi maksimalno dobro u odnosu na ono zašto smo sami odgovorni. Znači, to su neke moje poruke svima: ne budi lenj, nek te ništa ne mrzi, gledaj sa osmehom i na kišni dan i ako čovjek sam sebe ne zabavi, život će mu uludo proći. Pošto se ova emisija zove Ljubav za ljubav, šta mi je simpatično, ja sam, dakle, napisala tri ili četiri ljubavna romane i sada
mnogi me pitaju u novinama da ja dajem neke izjave o ljubavi. Odmah vam kažem, ja nisam nikakav stručnjak za ljubav. Mislim, ja jesam stručnjak za ljubav u literaturi, a za ljubav u životu ne bih mogla da dam nikakav pametan savjet, osim ovoga što sam malo pre rekla o dobrim vibracijama. Znači, mislim da inače živimo u kulturi u kojoj sve mora se materializuje i u kojoj mislimo ako ne postoji to nešto materijalno, da neće postojati ništa drugo. Ja imam potpuno obrnuti stav. Ako postoji nešto u duhu, onda će postojati i u materiji. Šta hoću time da kažem? Znači, nebitno je, stvarno je nebitno da za sreću u ljubavi imamo najskuplje čizme, najskuplju šminku, najmoderniju garderobu. Znači, ja sam sada odlučila da napravim jedan eksperiment u svom životu. Znači, neću sebi kupiti ni jednu novu krpicu. Kupila sam dve suknje u jednoj radnji, kineskoj, crnu i brown, i one su bile do ovde, ja sam ih samo malo ovako skratila i rekla sam baš da vidimo da li će da uspe moj eksperiment. To znači, nema nove garderobe. Nema nikakvih tih spoljašnjih gluposti koje će da mi budu neka vrsta društvene ili mentalne proteze da provedemo ovu zimu. Ima samo promene u mom stavu. A moj stav glasi, Mirjana, jedan izuzetni dečko koji nevjerovatno podsjeća na lika Đorđa iz romana Happy End i Majke mi bajka, krupnim koracima gazi ka tebi i primetit ćete i u običnoj suknji, i bez šminke, i bez frizure. I vidjet ćemo da li će, da mi se, da li će eksperiment da mi uspe. Ako želiš ljubavnika, učinit ću sve da me pitaš da to budem ja. I ako želiš neku drugu vrstu ljubavi, nosit ću masku za tebe. Ako ti treba partner, uhvati moju ruku. Ili... I predati se drugom. Odnosno, predati se i to priznati. Ne, ne, to je za mene hrabrost, nikako nemoć. Nemoć je kada kažeš niči sam i neću da budem tvoj. I sva ona opravdanja. Da, ili kad se ništa ne kaže, to je nemoć. A ovo je za mene apsolutno velika hrabrost. Ovo je, mislim, po nekoj tematici i najzanimljiviji ovaj roman koji smo do sada od vas dobili. Šta vam je bio pokretač na osnovnu inspiraciju da uđete u ovakvu priču? S obzirom da je to moj peti roman i moja osma knjiga, bilo mi je zanimljivo, a s obzirom da je moj prethodni roman, Ono sve što znaš o meni, priča o ljubavi, i jedna, kako bih rekla, priča u smislu da kad čitate roman imate početak, sredinu, kraj. Priča koja teče iz četiri različite uglava, četiri žene i jedan muškarac. Da su prethodna dva romana, Majke mi bajka i Happy End, koji su takođe bili bestselleri, imali, kako bih rekla, priču koja prati određeni kontinuitet u vremenu, prostoru, prati likove kako rastu i tako dalje. Ovdje bi mi bilo zanimljivo prvo da se poigram sa idejom pisca, odnosno spisateljice, da pokušam da napravim muški roman, znači da taj, to ja bude muško ja, da moji glavni likovi budu muškarci, iako se u ovom romanu sve vrti oko jedne žene, ipak su glavni likovi muškarci. I zapravo u toj knjizi se radi o tome kako se piše jedna druga knjiga, i nju također pišu muškarci, i mogu vam reći da je bilo fascinantno za mene čuti taj sopstveni muški glas dok sam pisala knjigu. Aha. To mi je baš zanimljivo, jer često žene kažu jao da sam muškarac na jedan dan, a vi ste to sebi priuštili. Kako je to kad ženski mozak, koji znamo kako funkcioniše, se odjednom pretoči u ono potpuno muško razmišljenje? Ste uspeli da dostignete njihovu jednostavnost, skromnost i onako jasnost? Kod muškaraca čini mi se da je sve u razmišljenju vrlo jasno, samo žene komplikuju. Pa nije, ne mislim da je jasno, ne mislim da su jednostavniji od nas, naprotiv, mislim da su komplikovaniji, jer su, kako bih rekla, manje su racionalni. Što kaže jedan moj prijatelj, mislim, trebalo bi stvarno da ih uzmemo i da ih ono muštramo na vreme. Ne, šalim se, nisam bila gruba prema muškarcima. Prvo da vam govorim na prvo pitanje, mislim, to je lepota stvaranja, bilo kog stvaranja, što vam ono omogućava da budete što god želite. Znači, omogućava mi i da budete muškarac. Koliko sam uspela u tome da proniknem u
mozak i dušu nekolicine mojih muških likova, vidjet ćemo, ja mislim da jesu. Da je moj roman najprodavaniji zajedno sa romanom Orhana Pamuka Zovem se crveno, što je naravno fenomenalna stvar. Znači, 4 dana sam potpisivala knjige na štandu Čigoja štampe svojim brojnim čitaocima i mnogi su tražili da se slikaju sa mnom. Ja sam naravno kao dobar domaćin ispunjavala sve njihove želje. Najsimpatičnije je bilo što su dolazili muškarci i kupovali ovu knjigu i tražili da im napišem posvetu. Ja bih pitala za koga, za devojku, ženu i tako. Oni su rekli da, na primjer za Nataliju, ali molim vas da napišete Natalija da znaš da je on tvoj. Onda se je rekla, izvinite, ali ja stvarno to ne mogu da napišem. Ja mogu da vam napišem moju posvetu, a vi dodajte. I onda sam smislila jednu lepu stvar. Na primjer, ovako bih napisala Nataliji da uvek čuje ovaj naslov. I onda se ja potpišem, a dole ostavljam prostor za muškarce da dopišu to što misle. To je jedna sreća sa dobrim naslovom. Inače, ovaj naslov, naslov ove knjige je u stvari došao kroz jednu pesmu Leonarda Koena, koju mi je u više navrata slao moj prijatelj Velja Pavlović i koju ja naravno nisam imala oči da prepoznam da se tu krije moj naslov. I onda u jednom trenutku kad je već bilo stani pani i kad je rukopis već bio u štampariji, otvorila sam moj e-mail i ponovo pronašla tu jednu strofu koju mi šalje Velja Pavlović i u tom trenutku mi je zablistalo pred očima. Ja sam videla, pesma se zove I'm your man, ja sam tvoj čovek, a ja sam se setila da bi onda idealan naslov bio Tvoj sam. I mislim, nisam loše prevela ovu pesmu, inače uvek se u mojim knjigama mnogo stvari vrti oko drugih knjiga, a često i oko nekih pesama. Tako da, prethodni roman, Ono sve što znaš o meni, je naravno dobio taj naslov po pesmi Arsena Dedića, čuvenoj. Inače, eto da se pohvalim, taj roman je nedavno objavljen pre 20 dana u Parizu. Tuskaću se de moi. I saradnji izdavačke kuće Laž Dom i Edition de Falloir. I ja se sad nadam da ćemo, ja i ove moje 4 junakinje, dobro proći u Parizu, što bi bilo super. Da prođemo dobro, bar dobro, kao što smo prošli u Beogradu. A možda i bolje. Prepevala sam i pesmu Charlesa Aznavura u knjizi Majke mi bajka i evo, možda će neko, mislim, očigledno da mi ide dobro to sa poezijom. Možda će sledeća stvar koju ću da uradim da bude zbirka pesama. Ali evo sad da vam pročitam kako zvuči pesma Il faut savoir, ili Treba znati, Charlesa Aznavura. Vidjet ćete, to je jedan ekspresionizam, u njima ima neke onako duboke melanholije, ali ima i nečeg zastrašujućeg. Ljudi me pitaju zašto sve moje slike, svi moji ljudi, svi moji likovi imaju razmrljenu šminku. Ja kažem, zato što sam ja autorka čuvenog pozorišnog komada koji se zove Suze su okej. I njima su razmrljena šminka od suza, suza radosnica, suza tuge, od mora, vetra, sunca i tako. Mislim da u suštini smo svi mi pomalo našminkani u životu. I muškarci, i žene, i deca, i naši psi i tako dalje. Ovo su kao neke fotografije, kao neke uspomene sa tih nekih letovanja na kojima nikad nismo bili i na koja nikada nećemo otići. Inače, zanimljiva je stvar da sada u celom ovom ludilu oko sajma, a pošto imam i taj moj sajt, dobila sam jedno pismo iz Pariza, znači jedna naša devojka koja radi u jednoj galeriji u Mareu, u samom umetničkom centru Pariza, mi je poslala pismo i pitala me da li bih volala da izlažem kod nje. Šta misliš, šta sam rekla? Ne, ne bih volala. Rekla sam da, draga moja, prosto je verovatno, ja veoma volim Pariz, a još više volim Mare, prema tome možemo da se dogovorimo. Pošaljite vašu gazdaricu, francuskinju, knjižaru da kupi moju knjigu na francuskom, da vidi s kim ima posla i pošaljite je na moj sajt da vidi slike. Inače, na sajtu ima jedno 25 mojih slika. Mnoge slike inače poklanjam ljudima koji su mi mnogo učinili u životu. Sam poklonila slike i to je stvarno kao da sam dala najlepši deo sebe. Inače, teško se odvajam od svojih slika,
ali sada kako živim u eri digitalnih fotoaparata i kompjutera, barem svaku od tih slika prethodno fotografišem i sačuvam u kompjuteru. Inače, kao što ste mogli da vidite, moje knjige su sve uvek ilustrovane mojim slikama. Tu genijalnu ideju mi je dala moja ćerka. Tako da na poslednjih 5-6 knjiga i kad sam obnavljala neka stara izdanja, stavila sam moje slike. Tako da se sada šalim da su moje knjige, da sam ja sa ovim mojim knjigama u kojima sve sama radim, kao iz onog vica o Muji i Hasi. Kad je Muja otvorio javnu kuću, a Hasa ga pitao, jel bola Mujo, pa jel zaposlio nekoga? Ne, bola Haso, sad za početak sve sam radim. Tako i ja. Znači, sama pravim naslovnu stranu, sama izdajem svoje knjige, a majke mi sama sam ih i napisala. I ovo je, kako bih rekla, lična manufaktura jedne osobe, ovo sve što vidite, sve ove knjige i tako dalje, i ove slike. Osim, dakle, slikanja ovih slika, koliko meseci, i da se posvetim samo tome. Tako da, prošle godine sam ponovo veoma mnogo slikala, jer sam, ja imam, evo, i pudlicu, i ona je imala 4 mala kučeta, Lili, kaži ćao svima. Imala je 4 bebice, tako da sam ja bila jedna sveopšta majka. Mogla sam, čuvam 5 kučića ovde i nisam smela da ih ostavim same, i onda sam, jedino što sam mogla da radim, to je da slikam. Tako sam sedela na terasi i slikala i napravila sam jedno 8-9 slika za 3 meseca, što je super. I prošle godine sam onda imala jednu izložbu u Studentskom kulturnom centru u fojeu dole, i super je prošla izložba, mada mislim da suštinski moje slike zaslužuju malo bolji prostor. I pitaju me sada razni ljudi kada će biti nova izložba. Ja verujem da nova izložba treba da se napravi samo ako imam nove slike. Znači, ovu izložbu je videlo relativno malo ljudi, mogla bih neke od ovih novih slika da ponavim i tako. Inače, to je jedan uvek isti motiv koji se nalazi u mojim knjigama, to su ljudi na plaži. Ja sam neko ko zaista veoma volim vodu i obalu i more, i moji ljudi su na ovim plažama neka vrsta mog produženog mentalnog ili likovnog letovanja. I vidjet ćete, to je jedan ekspresionizam, u njima ima neke onako duboke melanholije, ali ima i nečeg zastrašujućeg. Ljudi me pitaju zašto sve moje slike, svi moji ljudi, svi moji likovi imaju razmrljenu šminku. Ja kažem, zato što sam ja autorka čuvenog pozorišnog komada koji se zove Suze su okej, i njima su razmrljena šminka od suza, suza radosnica, suza tuge, od mora, vetra, sunca i tako. Mislim da u suštini smo svi mi pomalo našminkani u životu. I muškarci, i žene, i deca, i naši psi, i tako dalje. Ovo su kao neke fotografije, kao neke uspomene sa tih nekih letovanja na kojima nikad nismo bili i na koja nikada nećemo otići. Inače, zanimljiva je stvar da sada u celom ovom ludilu oko sajma, a pošto imam i taj moj sajt, dobila sam jedno pismo iz Pariza. Znači, jedna naša devojka koja radi u jednoj galeriji u Mareu, u samom umetničkom centru Pariza, mi je poslala pismo i pitala me da li bih volala da izlažem kod nje. Šta misliš, šta sam rekla? Ne, ne bih volala. Rekla sam da, draga moja, prosto je verovatno, ja veoma volim Pariz, a još više volim Mare, prema tome možemo da se dogovorimo. Pošaljite vašu gazdaricu, francuskinju, knjižaru, da kupi moju knjigu na francuskom. Drugu vrstu ljubavi. Nosit ću masku za tebe. Ako ti treba partner, uhvati moju ruku. Ili, ako želiš da me udariš u gnevu, evo me, tvoj sam. I ako ti se prispava na trenutak, na putu, ja ću da te vodim. I ako želiš da radiš sama na ulici, ja ću da se sklonim. Ako želiš oca za svoje dete, ili bi samo da se sa mnom šetaš po pesku, tvoj sam. Leonard Cohen, I'm your man. Rekli smo u najavi tvoj sam, na sajmu smo knjiga, ali pričamo o ljubavi i neka nam ljubav bude pokretač. Kad neko kaže tvoj sam, je li to onda hrabrost ili nemoć?
A ne, nemoć nije nikako, mislim, to najveća hrabrost. Znači, priznati i predati se drugom. Odnosno, predati se i to priznati. Ne, ne, to je za mene hrabrost, nikako nemoć. Nemoć je kada kažeš niči sam i neću da budem tvoj. I sva ona opravdanja. Da, ili kad se ništa ne kaže, to je nemoć. A ovo je za mene apsolutno velika hrabrost. Ovo je, mislim, po nekoj tematici i najzanimljiviji ovaj roman koji smo do sada od vas dobili. Šta vam je bio pokretač na osnovne inspiracije da uđete u ovakvu nešto? Pa, s obzirom da je to moj peti roman i moja osma knjiga, bila mi je zanimljiva, a s obzirom da je moj prethodni roman, Ono sve što znaš o meni, priča o ljubavi, i jedna, kako bih rekla, priča u smislu da kad čitate roman i imate početak, sredinu, kraj, priča koja teče iz četiri različite uglava, četiri žene i jedan muškarac, da su prethodna dva romana, Majkini bajka i Happy End, koji su takođe bili bestselleri, imali, kako bih rekla, priču koja prati određeni kontinuitet u vremenu, u prostoru, prati likove kako rastu i tako dalje. Ovde bi mi bilo zanimljivo prvo da se poigram sa idejom pisca, odnosno spisateljice, da pokušam da napravim muški roman, znači da taj, to ja bude muško ja, da moji glavni likovi budu muškarci, iako se u ovom romanu sve vrti oko jedne žene, ipak su glavni likovi muškarci. I zapravo u toj knjizi se radi o tome kako se piše jedna druga knjiga i nju takođe pišu muškarci i mogu vam reći da je bilo fascinantno za mene čuti taj sopstveni muški glas dok sam pisala knjigu. Aha. E, to mi je baš zanimljivo, jer često žene kažu ja da mi je, da sam muškarac na jedan dan, a vi ste to sebi priuštili. Kako je to kad ženski mozak, koji znamo kako funkcioniše, se odjednom pretoči u ono potpuno muško razmišljenje? Ste uspeli da dostignete njihovu jednostavnost?